Osmi put, osmu godinu za redom, uz pomoć lokalne samouprave, imamo to zadovoljstvo da vam podelimo jednokratnu novčanu pomoć za decu u kojoj vi primite. Ja sam je prethodnih godina govorila i sada ću opet da ponovim, vi imate izuzetno humanu misiju, što negde jeste vaša obaveza jer želite da ovu decu izvedete na put i da od njih napravite dobre ljude, napravite ljude koji će biti odgovorni članovi ove zajednice. Nama kao Centru za socijalni rad, kao jednoj humanoj organizaciji, je izuzetno drago da ljudi koji se bave problematikom i koji su na čelu grada, pre svega gradonačelnik, evo sada sa nama i pomoćnica gradonačelnika, znaju i poznaju naše muke koje jesu zajednički i koje delimo sa vama. Kažem, izuzetno mi je drago da oni imaju dovoljno saznanja o problemima koje ima socijalna zaštita u, naravno, današnjem vremenu u kome živimo, koje nije ni za koga lako, a naravno za nas koji se bavite, kažem, decom i čiji je zadatak veoma odgovoran, to je da podignete decu koja, svi znamo kakva je to i obaveza i kakav je to posao. I to je ozbiljan posao. Ja namjerno kažem posao, jer prosto, kažem, imate jednu humanu misiju koju sprovedete godinama i vi darujete toj deci i ljubav i pažnju i pomoć i podršku, sve to radite, znači, iz humanih razloga i pre svega iz želje da ta deca budu što bolja i što uspešna. Na taj način pomažete i nama da sačuvamo mlade generacije, da ostanu tu i da budu dobri ljudi. Kažem, izuzetno mi je zadovoljstvo da po osmi put možemo da vam pružimo ovu pomoć. Podršku vam pružamo skoro svakog dana, mislim na psihosocijalnu podršku i sve ostalo što uz to ide, ali mi je drago da možemo kao uz pomoć lokalne samouprave, kažem, koja ima izuzetnu sluha za oblast socijalne zaštite, da vam pomognemo i da izdvojimo jednokratnu pomoć, da i vama i vašoj deci malo olakšamo ovaj praznik koji jeste i najradosniji praznik i da provedete u zadovoljstvu, kažem, sa vašom decom.